Дзенја во Царов тоа року отримани уж 13 раз, али е перши раз на Новосадским сајм. Нашчевителја, втори жадни новостов со зово царство, кажи рог је ше веце. Тоа рочни сход бул у знаку интензивовања садзења магочкових овоцов, а беше доволоше и у можливостов за их чување. Порука са ово скупа да се мора интензивирати производња коштичавих воћних врста, као што смо урадили интензивирање јабучастих воћних врста. Ево, видите, Војводина је постала сада један од водећих региона, чак производња јабуке у Војводини предњачи испед Централне Србије, а требало би да буде другачије. Шта значи када се инвестира у сајмену производњу? Највише на сајмене технологије, на примену сајмене технологија, utice su prega ovakva savjetovanja i predavanja gdje smo iznosili nove tehnologije, a kasnije smo primjeljivali te tehnologije u praksu. Co še sam ovo produkcijno 2015. roku dotika, ovo care uglavnim zadovoljno. Može me poveže, nje bilo da jaki veliki problemi po pitanju horotoga, ani škodljivca, ali može me obratiti povahu na to što smo imali ekstremni prilike, vremenski prilike. Visoki temperaturi zabeleženi od kediše mera temperatura nije boli taki jak to u roku. Razumiše, že ovocare bez zaljivne sistemi nije mali urožaju. Poprave ovocarstvo podrazumjuje i zaljivni sistem. Pre nevihodnu jar, kajsi, višnji, čerešnji ta i šljivki to u roku pod ruce. Pre cepli novembar, fahovci spozoruju že magočkovo ovoc hodna prepadnuć, keđe budu mocnejši mrazi u februaru i marcu.